Halo, dobar dan, da li je to karikaturista? Jeste, ja sam. A šta sve vi možete da nacrtate? A ko je to? Jovan ovde. Jovan? Da. Mogu svašta da nacrtam. Ja sam mislio da nacrtate neku decu iz mog odeljenja. Dobro. Ali ne na papiru. Dobro. Mislio sam da ih nacrtate na zidu škole. Pa jel imaš ti neku dozvolu za to? Znate o čemu se radi? Dobro. Ta deca mene stalno zezaju i crtaju me kako ja imam veliku glavu i velike uši, pa ja sad hoću da im se osvetim da u sred škole vi nacrtate lik, sve njih da nacrtate sa velikim glavama i da budu smešni. Pa čekaj, su oni tebe mnogo zadirkivali? Da, pa svaki put kad imamo likovno crtaju, pa... Ajde, ako ćeš nas dvojice zajedno da to uradimo, nema problema, jel može? Može. Može, A koliko naplaćujete po glavama? Za tebe će da bude za džabe. Ako su te zadirkivali, onda nema problema. Ja sam mislio da vam pošaljem fotografije. Važi? Pa vi nešto da smislite tu. Važi, nema problema. Koliko ih ima, reci ti meni? 6. Pa dobro. Možemo mi da napravimo neki fazon kako se ti njih zavezao u neko laso. Šta ti misliš? Može. Samo imam jedan problem. Kaži? To mora da se uradi noću. Pa noću, dobro. Ali ti tad spavaš, ne smiješ da izađeš iz kuće. To je problem, a? Ne, ja smem da izađem iz kuće. Moram tada, pošto je škola tada prazna. Aha, dobro. Ja ću sve da uradim, samo oni tebe više da ne diraju. Jel dogovoreno? Da. Dogovoreno. Još samo jedno pitanje. Izvoli. Da li vi možete nekog koji izgleda kao karikatura, da ga nacrtate da izgleda lepo, normalno? Pa onda to nije karikatura. Ali moj ujak ima velike uši i veliku glavu, a ja hoću za rođendan da ga iznenadimo i da mu nacrtamo kako je on lep i zgodan. Pa može da probamo, ajde. Uz osmeh život dobro zvuči. Radio S.